ste bre ljudi, evo nas ponovo po u Serbian Games BL, danas ćemo igrati FIFA 15, nastavljamo ljudi moji dalje sa Ultimate Teamom, idemo jako brzo Ultimate Team da vidimo šta nas tamo čeka, da li im fali malo fitnessa, da li ima neko povređeno, odmah da zovemo doktorke da poprave to, da vidimo što se tiče fitnessa, fitness je malo pao ljudi moji, ali mogu izdržati ovu utakmicu, nemamo nekog povređenog igrača, svi su spremni, samo da vidim šta ja tu imam lepo na klupi. Okej, neka ga tako, znači ništa, nećemo ovo ubacivati van klupe u klupu i tako dalje. Idemo ljudi moji odmah na utakmicu. Što se tiče divizije 1, malo pre sam htio da snimam utakmicu, tačnije ja sam pričao, drao se, ovo ono, izgubili smo 2-1 ljudi moji. I ja sam zaboravio da stisnem dugme sa kojim startujem snimanje i napravio sam problem. Znači te epizode nema, pukao sam 2-1, bila je epizoda mnogo zanimljiva. Bio sam se onako iznervirao mnogo jer moj tim ništa nije mogao, bukvalno, dobro. Nije me dečko onako patosirao, bilo je samo 2-1, jedan razlike ljudi moji, ali me pobedio, mene kad pobedi neko u FIFA, jako sam nervozan. I bila je onako super epizoda, ja izašao, brati, ja rekao, taman da je pakujem, sad ja izađem, nema epizode, samo facecam. Ja rekao, aaa, brate, moram da snimam ponovo. I tako da, ljudi, pukli smo jednu utakmicu, idemo sad na sljedeću utakmicu, moramo pobediti, tu je španski tim, vrlo jak. Krećemo ljudi sa centra naše lopta na početku utakmice da vidimo šta će ovaj španski tim uraditi protiv nas. Ima jako dobre fudbalere, ne toliko dobre kao što su moji, ali ono, vidjet ćemo kako dečko igra. Ok, idemo preko lopta. Idemo, skoči brate, odigraj to do Benzema da zakuca Benzema brate pod prečku. Ok, dobro, ovaj dečko greši, koliko ja vidim dobro greši, znači imat će problema sa pasićima. Također ja grešim, tu je Diego Godin, fantastični štoper koji vrlo lako oduzima lopte. Ok, dobro. Ajmo Leo, ajmo malo da smirimo loptu momci. Pukli smo prošlu utakmicu, moramo to da nadoknadimo danas. Leo, Leo Messi, evo udarca Messija! Da li je to bila prečka ljudi moji ili je lopta udarila u gornji deo mreže? Ja mislim da je udarila u gornji deo mreže. Ok, ovaj dečko nije toliko lud da vrati golmanu. Da mu uzmem loptu, ko je ovo? Dani Alves. Ok, sad ćemo da vidimo da li Dani Alves može pored Benzeme, brate, gdje će ovaj loptu? Gdje ćeš loptu? Ok, Dani Alves. Tako je ljudi moji, gol out. Čekaj, moramo malo smiriti igru, jer ovako ne ide. Znači ovako ćemo izgubiti. Ok, kakva greška, brava. Ok, šta li uradi ovaj, nemam pojma. Imali smo sreće. Idemo ljudi malo da smirimo loptu. Gareth Bale do Benzeme, Benzema za Messija, idemo i Iniesta, ajmo gore Neymar, pa uključi se, ljubite Brazil, idemo, ok, brže, Toni Kroos, bravo majstori, jao Toni, brže se okreni brate, traktor u jedan, traktor mu nije ravan brate, znači i to onaj traktor bez prikolice brate, on se brže okreće, znači ovo ti je traktor sa prikolicom ljudi moji, znači bukvalno sa prikolicom. I čekaj brate, dosta sa traktorima, hoću ovdje pobedu i moramo danas ostvariti pobedu. Ako puknemo još jednu danas utakmicu, bukvalno smo nadrljali ljudi moji, imat ćemo velike probleme, morat ćemo ostatak utakmica da pobedimo do kraja. Jer smo pukli jednu utakmicu i ta je epizoda, neće izaći, Mandžukić pobeže. Pobeže Mandžukić, Ramos Otamendi, pobjegao vam Mandžukić, spori Mandžukić. Gledaj njih dvojicu. E debili, ajde. Idemo napred ljudi moji. Znači i ovu utakmicu danas ako puknem, pa ovo će biti haos brate. Ovaj dečko ima mnogo slabi tim, ali to je nebitno ljudi moji u Divizi 1. Mislim nije nebitno, ono malo je bitno, zato što u Divizi 1 imate dobri igrače koji igraju sa lošim timovima i kidaju igrače sa boljim timovima. Čekaj, ovako. Inače, onaj dečko koji je mene pobedio, imao je dobar tim. Znači, dobar tim, jak tim. Okej, čekaj, nećemo sad da probamo sve sa jednim igračom. Ajmo malo timski, ljudi moji. Krećemo ka 30. minutu, tako da moramo biti onako malo mirniji, moramo smiriti loptu. Brate, ovo nigdje ne vodi, brate. Ovo nigdje ne vodi, gle sad duga. Gle sad ovo. Okej, e, ajmo kontra. Ajmo Benzema, uključi se. Jao! Bravo. Bravo. Okej, naša je naša.
Bravo, bravo za loptu. Penal! Pa sudija penal! A nije penal, ljudi moji, nije me zakačio po nozi. Čekaj. Ajmo, stisni tu, brate, rade vas. Jao, de vas rade. Da li je realno ovo? Ko je ovaj, brate? Dani Alves. Ova ima da se potroši do poluvremena ceo. Čovjek mnogo voli da vodi loptu sa njim. Ajmo, Benzema. Idemo, majstore futbala. Pa, Messi. Opa, nije offside. A nije, sudija. Nije offside. Messi. Leo! Gdje je šuto Leo Messi? Da li je ovo normalno? Okej, dobro. Leo! Brate, šta si promašio? Leo! Brate, šta si promašio? Da li je moguće? Ja rekao gol, brate. Ja rekao gol, Leo Messi. Wow, šta je promašio, brate? Ovo je najveći promašaj. Znači, od kad igram ovu... Ultimate Team, ovo nije normalno šta je čovjek promašio, brate. Ovo nije normalno, ljudi moji. Kako si uspeo ovo domašiš, Messi? Još ti, brate, Team of the Year, Messi, brate. Nije to neki igrač, onako šljio neka liga ili nešto dalje. I gledaj sad, kad mi ovaj da gol. Dobre, idemo. Ajmo, skok. Okej, ne mora skok. Može prijem. Ajmo, Messi, brate. Pa šta treba da ti namestim, kakvu šansu da bi ti dao gol, brate? Šta je čovjek promašio? Da li je realno? Iniesta! Jao, šutni tu loptu, pa stisnuo sam, brate, što ti se odbija lopta od noge kod panja? Okej, koji je ovaj? Ovaj mali brz. O, brate, šta radite tu, jok, napravite penal najbolje. Idemo, ljudi, korner je, ajmo da skočimo. Okej, ovaj hoće da odigra loptu. Oooo! Izađi! E sad kad bi uzao loptu, to bi bila fantazija. Možda bi mogli neku kontru da napravimo dobru. Zato što je većina igrača protivničkog tima na našoj polovini. Da li može Messi brže da stigne? Ne može, brate, nije toliko brz, ni on Superman. Okej, gdje sad? Pa brate, šta vam je? Znači kao u prvoj utakmici, kao onu utakmicu što nisam snimao. Ne znam šta mi je sa timom, ljudi moji. Okej, dobro, evo ga, dobar dribbling. Okej. Bale. Pa brate, ono Messi, ovo Bale. Pa pogodite jednu šansicu. Prokletu, idemo Messi. A ne može, ljudi moji, prvo poluvreme je za ovog dečka 1-0 na kraju u stvari. Možda bude i 2. Sad ćemo da vidimo kako će Mandžukić ovo da odradi. A može on njih da pretrči, brate, on je jako brz igrač. Čoveče, pretrča vas. Čovek, brate, koji je jako spor. Jeste super futbaler i sve, ali je spor, brate, mnogo. Idemo, neko da se ubaci, može li? A može li neko da se ubaci? Nemam kome loptu preko, ni u prostor, ništa. Ljudi moji, šta da radimo? Da li da radimo neki izmjen ili šta već? Ma neću ništa da radim. Idem na drugo poluvreme, moramo malo loptu smiriti, brate. Da li je moguće? Ovaj protivnik ništa nije posebno. Znači, ne znam, brate, ako puknemo od njega, ovo je stvarno haos danas. Znači, moramo u drugom poluvremenu odigrati malo bolje. Okej. Okej, idemo. Da li možeš jednu loptu da odigraš gdje treba? Čoveče. Šta ti je danas? Gledaj ovo, brate. Znači, ovaj dečko jedva dodaje loptu. Znači, jedva se dodaju lopte, ali nekako prolazi moj buđavi tim. Prolazi moj buđavi tim. Ko kako hoće. Gle šta radi Otamendi. Pa Otamendi! Bravo, brate, bravo, ja rekao gol. Ajmo, kontra, ljudi moji, da li ste normalni, bre? Idemo. Ajmo, Neymar. Benzema! 1-1, kakav je majstor Karim Benzema! Idemo, leti pile, 1-1, ljudi moji. Kakav pas Mesija, brate.
Ja sam ovdje se malo zbunio, iskreno, pogledajte kakav pas, koliko je brzo odreagovao. Ovaj Benzema primio loptu, šut u bliži ugao, nevjerovatan futbaler, ekstra. Idemo ljudi moji, 1-1 je, ajmo sada mu uzmemo loptu, pošto on želi da prođe ceo moj tim i da da gol. Da viš kad uspe, brate, neće. Okej, gdje je Messi? Idemo, idemo brže. Messi, otkri se. Otkri se Messi, bravo. Kako spora lopta. Dobro je, faul srećom. Idemo, ne smijemo odigrati nerešeno, brate. Znači, mi moramo danas pobediti. Ne idemo na nerešeni rezultat. To nam ne odgovara. Znači, samo pobjeda, ljudi moji. Znači, strogo, samo pobjeda. Messi! Pa šta je sa tobom danas? Možeš i jednu šansu da iskoristiš, brate. Idemo, ajmo, skoči neko, brate, nema niko, ništa danas. Ja ne znam šta je ovo sa mojim timom, okej, out je. Loše ispucao ovaj golman. A daj, smirite loptu, ljudi moji, gledaj ovo. A da li je moguće, šta se događa danas? Ekstra gol, brate. Čovjek me lobao, pogledaj golmana. Znači, kao neki buzdovan. Ali dobro, ništa nije mogao, bio je van 16-terca. Dobar udarac Karima, Benzema 2-1, brate. I sad ako puknemo, znači, još jednu sad skoro. Tači ovu danas u takmicu. Pukli smo dve za redom, brate. Ekstra. Ekstra za naš tim, prokleti. Gledaj šta radi ovaj. Pa čekaj, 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 mora malo da se smiri ova... Ajde, nisam hteo njemu! Okej, dobro. I sad će ovaj normalno dečko da drži loptu. Baš ga briga, on vodi, znaš. Sad će on tu da dribla, da čuva vreme. I sad će oni spori napadi, znate, oni spori napadi. Oni dosadni spori napadi, ali to ja neću da dozvolim. To ja neću da dozvolim. Messi! A jesi paučine jeo jutros? Jesi paučine jeo, brate? Šta ti je? Čekaj, brate. Ajde malo da smirimo loptu. Znači, ne, ovo ne vodi nigde ovako. Okej, idemo, brate, Bale. Ajde. Okej. Prijem! Benzema! Pa, brate, čoveče, koliko sam ja imao šansi na ovoj utakmici? Pa ovo nije normalno, brate. Ovaj dečko... Nije ni priči, brate, a vodi 2-1, eto. Ali na kraju se, ljudi moji, rezultat gleda. I to je ono sve što treba da gledamo. Ajmo. Nisu bitne šanse, brate. Bitno je šta je ko iskoristio u životu. Tačnije u šansama. Ali dobro, tako je u životu. Čoveče. A čoveče! Ljudi, danas me neće. Znači, danas sam skroz onako za FIFA loše... nisam u formi. Čekaj, brate. Ajde, Messi. Ajmo, probi nešto. To! Ča? Joj, brate! To! Ča? Joj, brate! Šta mlatiš više tim rukama? Da li si normalno? Šta si sve propustio, brate? Brate, šta je lik omašio sve? Znači, tri šanse sam, onako, kao neki duh, brate, i ništa nije uradio. Glavaj preko lopta i to je to, a? To li je moguće, Messi, šta ti je danas, brate? Ajmo, gdje je dole ovaj... Ko je ovo? Nije Bale, nego Neymar. Dobro je, brate, bar out! Ljudi moji, koliko sam imao šansi, samo nisam iskoristio šansi i to je to, brate. To je to, zato i gubim, gledaj ovo sad. A dajte ga, ljudi, kako nema niko na petercu. A gledaj ovo, brate, ma treba da izgubim, brate. Znači, ovo je najgora utakmica koju sam igrao u Ultimate Teamu, brate.
Gledaj ovoga, gledaj ovi šta rade, brate. Jel može neko pas jedan normalan da sastavi? Daj ga, molim te. Bravo, brate. Daj, bre, iz onakvih šansi ja ne mogu da dam gol. A dobro, i treba da izgubim, brate. Mnogo sam loše šutirao. Mnogo sam onako loše šanse realizovao. I to je to, ljudi moji. Gledaj ovoga, brate. Kako se odbija lopta od njega. Pa ovo je nečuveno. Okej. Gledaj ovoga. Pogled pas! Na X, ej! Faul. Jel faul? Jel faul, molim te, daj mi slobodnjak. Jest. Jeste, daj Mesiju. Samo ovaj dečko da nestane, ljudi moji, kod golmana. Ili moram brz šut, neki brz šut. 90. minut u igri. Da li ima... Samo da vidim. A da li je ovo faul, brate? Nije faul, ja rekao slobodnjak, brate. Čekaj, ajde da uvedemo Griezmana, Busquetsa i Hamesa. Ajmo brzo. Znači, pucamo opet 2-1. I prošlu utakmicu sam pukao 2-1. Bukvalno ništa nismo znali na ovoj utakmici. Ali imao sam šanse, brate. Mogao sam da ih iskoristim. Ali eto. Eto, brate, šta se desi? Sad će onda čuva loptu, normalno. Joj, Bože! Gore! Ajde, ubaci se neko 100. minut u igri. A nemaže, Messi! Izdrži duel jedan danas. Penal! 90. minut u igri, penal je za Messija, ljudi moji. Penal je, tako je Godin. Jao, sad treba dati penal. E, čekaj, da li sada se sprdamo da budemo nenormalno ludi ili da opalimo to po lopti pa da zvuči, ljudi moji. Da zvuči, tačnije. Da zvuči. Idemo, ljudi moji, sad ćemo da vidimo šta je Godin. Čekaj, bre, Messi u to. E, a znate za onu foru? Igrač nad kim je napravljen prekršaj ne treba da šutira penal, brate. Ali sad ćemo da vidimo. Ajmo, Messi i Casillas oči u oči. Zašto laguje ovo dole? Messi! Pomaži penal. Pukli smo, ljudi, ovu utakmicu i treba da puknemo. Igrali smo danas, znači, odvratan fudbal. Ništa nisam znao, ni jednu akciju onako lepu. Imao sam 3 šanse sa Messijem, ja ne znam kako. Čovjek šta je promašio ono gore kad udario u stativu, to nije normalno. Omašio je 2 puta 1-1 i treba da izgubimo, brate. Pošteno treba da izgubimo. Pogledajte udarce, 10-7 prema 6-4. Bolji sam bio, ali eto, to ništa ne znači, znači gleda se rezultat. Na kraju sam omašio i penal, brate. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!